da nema neprvi ulaz, box ruka, onda ćemo koristiti kompletne ruke i noge. Prva kombinacija će biti, prednji i zadnji, bacaš prednji direkt, otklon, zadnji direkt, prednji krošnje, zadnji luki. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. 3 puta 1, 3 puta drugi. Gledate da bude eksplozivno, brzo, blok, stavljate obavezno. Znači, kao kad bacate prednji direkt, kada bacaš prednji direkt, to bude direkt u glavu ne gađaš. Da bi ja imao realnu situaciju kada neko baca prednji direkt na mene. Low kick također, blokiraš, low kick. Nemoj previše da dižeš low kick nogu jako visoko iz kog razloga. Ako dižeš visoko, dobiješ low kick po stajaćoj nozi. U slučaju da vidite partnera s kim radite, da digne visoko low kick, znači slobodno imate pravo da digi nogu, da uradite low kick po stajaćoj zadnjoj nozi.